imam veliko i zadovoljstvo i čast da danas obavestim javnost u Rasinskom okrugu da smo jasno dobili podršku predsednika opštine Brus Milutina Jeličića da u predstojećim predsedničkim izborima apsolutno podržava kandidaturu Aleksandra Vučića i da sa potencijal koji on kao predsednik opštine preko 15 godina u Brusu daje na raspolaganje Srpskoj naprednoj stranci u predstojećim izborima. Ja želim da pozdravim sve prisutne, želim da saopštim građanima opštine Brus da za sledećeg mandata, odnosno predsednika države koji će se sad održati na izboru, podrže Aleksandra Vučića koji ima najveće šanse i koji je naš patriota i ja se nadam da će me građani Brusa poslušati da te izbore izguramo i da proslavimo pobedu posle, ja ne znam tačno kad će se desiti, ali posle izbora, da napravimo jedne od najboljih rezultata u Srbiji. Očekujemo pobedu u prvom krugu, pa i u Brusu očekujemo blizu 70% skoro plebiscitnu podršku građana Brusa.